Nastavljamo dalje sa jutarnjim programom. Imam zaista veliko zadovoljstvo da vam predstavim moju sledeću gošću. U pitanju je doktorka Nikodinka Nikolovska-Sinicki. Dobro jutro. Dobro jutro. Inače je doktor medicinskih nauka, specijalista otorinolaringologije i kvantne medicine. Doktorka, pre svega, ne možemo da ne spomenemo ono što je zaista izuzetno važno. Vi ste od Udruženja poslovnih žena Srbije dobili jednu izuzetno značajnu nagradu. U pitanju je Cvet uspeha za ženu zmaja za 2019. godinu. Evo ovako, da se vidi kako to izgleda. Zbog čega? Za inovativnost, je li tako? Tako je, da. U 2019. godine dodeljena je nagrada za inovacije, za inovativnost, a inovativnost u medicini u kojoj smo mi već 25 godina sa kvantnom i klasičnom medicinom, znači veliko priznanje. I za mene lično i za polikliniku u kojoj radim, jer smo mi utrli put kvantnoj medicini i uveli integrativnu medicinu. To znači spoj klasične i kvantne medicine sa najnovijim saznanjima iz biofizike i elektronike. Kako se osjećate, doktorka, kada dobijete, kada vam je uručeno ovako jedno značajno priznanje? Kakav je osjećaj? Jako lep osjećaj. Bilo je jako lepo naći se u Madlenijanum gde je bilo puno uspešnih žena i ta nagrada znači samo podsticaj da i dalje napredujemo u toj oblasti, da dalje uvodimo inovacije i da i dalje pomažemo ljudima na razne načine. Jer medicina je jedna, ali na više načina može da se primenjuje. Klasična i kvantna medicina se dopunjuju i mi upravo to radimo uspešno već 25 godina. Vi ste dakle pioniri u kvantnoj medicini. Tako je. Kvantna medicina je izuzetno sada poznata prosto ljudima, ali eto mi uvek volimo da na najjednostavniji način objasnimo šta u stvari predstavlja kvantna medicina. To je holistički u stvari pristup. Tako je. Svet vibracije i bioenergije je davno poznat i priznat u svetu i njime se bavi danas vizionarski deo medicine. Za razliku od klasične medicine koja leči bolesti, kvantna medicina se pre svega bavi sistemom zdravlja i samoregulacije organizma i praktično može i da dijagnostikuje i da leči neinvazivno ceo organizam. Zato i kažemo da je to holistički pristup i da je to budućnost u medicini. Mi smo prvo uveli termovizijski pa biorezonantni skener. Ta dva skenera su osnovna dijagnostička metoda. Ta dva osnovna sistema koja nude da se od zdravlja do bolesti sve faze prepoznaju. A posle se radi terapija koja isto omogućava istovremeno lečenje više oboljenja, isto bez zračenja, bez kontrasta, bez zatvorenog prostora, a da se pri tome pregledaju i leče i deca i trudnice i sve kategorije bez ikakvih kontraindikacija. Znači ni stentovi, ni metalni predmeti, proteze nisu kontraindikacija za rad sa ovim sistemima. Dakle, kvantnom medicinom mi možemo da predupredimo nešto, da dijagnostikujemo, isto tako i terapijom možemo da lečimo određeni problem. Tako je. Pre svega je jako dobro za prevenciju, jer mi možemo da uhvatimo bolest u samom začetku. To znači da bolest ima svoje faze. Prva faza je loša međućelijska komunikacija, takozvana informaciona faza koja prelazi u energetsku. Te prve dve faze možemo samo metodama kvantne medicine da otkrijemo. To je disfunkcija takozvana. Ona ne mora da pređe u bolest ako se na vreme tada stopira i da terapija. A kad pređe već u treću fazu, kada možemo u laboratoriji da vidimo promene i u četvrtoj fazi klasičnim skenerom i magnetnom rezonancom da otkrijemo bolest, to znači da je evidentno ona prisutna i da traži nekad i doživotnu terapiju. Nama je cilj upravo da zaustavimo proces da do te doživotne terapije ili hirurgije ne dođe. Zato i kažemo da su principi u radu neinvazivnost, sveobuhvatnost, integracija svega što pacijentu može da pomogne i želja da se radi medicina zdravlja, a ne medicina bolesti. A kada je, doktorka, pravo vreme da mi to kontrolišemo i da dođemo da vidimo da li postoji neki problem možda? Poželjno je da je bar jedan puta godišnje, kao što servisiramo kola, da i svoj organizam pregledamo, da vidimo da li postoje neke disfunkcije i da na taj način pacijentu ukažemo šta treba da uradi da ne dozvoli da dođe do faze kada mu je potrebna kesa lekova iz raznih oblasti medicine. Znači, jedan puta godišnje je dobro da se uradi biorezonantni termovizijski skener koji će pokazati šta se u organizmu dešava i koje su slabe tačke i predispozicija za razvoj nekih bolesti. Genetika tu ima ulogu, ali i način života i pravovremena terapija potpomaže da pacijent ostane zdrav bez obzira na genetiku. I ako to radimo jedan puta godišnje, možda čak i mikrorezonantnu terapiju koja i preventivno može da se radi, nam dovedu organizam do stanja kad se postigne jedna homeostaza, dakle ravnoteža nervno-hormonalnog i imunog sistema. A doktorka, da li su bitne godine? Kada treba prvi put prosto proveriti svoje? Poželjno je posle 30. godine da svako bar jedan puta godišnje napravi pregled organizma. Naravno, sad smo svedoci, nažalost, i situacije i da mladi ljudi doživljavaju infarkt
I znamo da ateroskleroza počinje već od detinjstva. To je proces koji postepeno napreduje, ali mi možemo, imamo načina da to zaustavimo, odnosno sprečimo i da ne dozvolimo da mladi ljudi boluju od tako ozbiljnih bolesti koje su nekad bile rezervisane samo za stariji uzrast. Da li, doktorka, tijelo može samo da leči sebe? To je negde postulat možda te kvantne, jel tako, medicine? Jeste. Upravo sam zato rekla, medicina kvantna se bavi samo izlečenjem i samo regulacijom. Postoje mehanizmi koji uvek funkcionišu, ali ako imunni sistem toliko opadne da organizam više ne može da odgovori na pravilan način, onda dolazi do bolesti. I šta se dešava onda? Dajemo mikrozonantnu terapiju u jednoj seriji od 12 dana. Ona napravi ravnotežu, takozvani kvantni skok. Poremećeno elektromagnetno polje vrati na normalu i onda organizam luči sve ono što je lučio kada je bio potpuno zdrav. To znači i antibiotike, i antimikotike, i serotonin, endorfin, u dozi koja je potrebna i koja dolazi na vreme, a bez nuza efekata. Na taj način se organizam sprema za samoizlečenje. Znači, istovremeno pacijent može da ima i alergije, i koštano-zglobne tegobe, može da ima čir ili gastritis, migrenu. Sve se to objedinuje u jedan terapijski program i pacijent sa jednom serijom, kad su akutne stvari u pitanju, dovoljna je jedna serija. Ako je hronicitet u pitanju, može da se radi još jedna serija i onda se postigne remisija, takozvana, kada pacijent nema tegobe. Nama je cilj da od remisije pređemo u izlečenje i da pacijent nije u situaciji da doživotno pije lekove. Malo pre ste rekli kvantni skok. Samo ime meni negdje govori da je to kao poremeće, neke ravnoteže. Tako je. Elektromagnetna ravnoteža postoji u organizmu, ali usled dejstva spoljnih i unutrašnjih faktora dolazi do remećenja te ravnoteže. I bakterije, i virusi, i gljivice, svi imaju svoje elektromagnetne talase i svoje elektromagnetne karakteristike. To je sve snimljeno u softveru biorezonantnog skenera i kad vidimo da je tu razlika u tome, znači moramo da napravimo taj skok, da taj poremećaj dovedemo do ravnoteže, do momenta kada će elektromagnetne karakteristike biti opet normalne, kao u vreme kad smo se rodili. Svi imamo svoje elektromagnetne karakteristike na rođenju i taj skok omogućava da se ta ravnoteža postigne i onda naša farmakolaboratorija luči sve što treba, u dozi koja treba. A šta, doktorka, negdje najviše utiče na taj disbalans? Da li je i stres može da utiče da je to? Stres je okidač, nažalost, za mnoge stvari, a mi živimo u zadnjih 10-20 godina u konstantnom stresu, hroničnom, i taj hronični stres je mnogo opasniji od akutnog. U akutnom mi se izborimo brzo sa novonastalom situacijom, ali ako se radi o hroničnom stresu, mi polako iscrpljujemo sve svoje odbrambene mehanizme i remete se razni sistemi i organi, tako da neminovno dolazi do bolesti. Još ako nam je imunitet nije dobar. Opao, da. I naravno taj energetski disbalans dovodi do pada imuniteta, napreduje proces ateroskleroze i prosto se gomilaju dijagnoze na jednom, drugom ili trećem sistemu. I zato, kažem, pacijent, odnosno čovjek od 50 godina obično ima 3 dijagnoze i kesu lekova. A mi upravo hoćemo to da sprečimo. Zato se i trudimo da pacijentima savjetujemo, odnosno našim gledalcima da savjetujemo da misle na svoje zdravlje, jer ono je najvažnije. Jer i najskuplja terapija nije dobra ako se ne provodi prevencija na vreme. A kako, evo, posavjetujte nas, doktorka, kako da se zaštitimo od toga, ako ikako možete, od tog stresa? Kako? Da malo gledamo pozitivnije na život, jer uvek ima i u svakom lošem događaju ima nešto i lepo, da pokušamo da to lepo samo vidimo. Da se bavimo fizičkom aktivnošću što više, da slušamo dobru muziku, da dobro spavamo i da idemo na vreme na spavanje. To je važno. Mnogi su napravili inverziju dana i noći, posebno mladi ljudi. Jako je to važno. Ja sam završila i ajurvedu, gde principe ajurvede su jasni. Tu se zna kad su obroci, kad se ide na spavanje i kad se čovek drži tog nekog reda, onda je sigurno zaštićen od mnogih bolesti i od stresova. I da naravno dolazimo redovno na kontrole. Jeste. To obavezno. Jedan puta godišnje je potrebno da se rade kontrole zdravstvenog stanja i preventivno da se radi i terapija, a naravno zdrava ishrana sa puno voća, povrća, tečnosti, to se podrazumeva. I fizička aktivnost koju smo mi zaboravili. Svi uglavnom sede i bockaju one svoje telefone i kompjutere. Malo ko odvoji vreme za fizičku aktivnost, za neko pešačenje, za neke vežbe. Ja predlažem obično ujutru Tibetance, 5 Tibetanaca. 5 Tibetanaca. To je ono što moja mama stalno govori. To je jako dobro, da se radi redovno, da se pliva i tako. Sve te aktivnosti fizičke su dobro došle da se organizam odbrani od stresa. Mi se bavimo i muzikoterapijom, ja sam i muzičku akademiju završila, pa pokušavamo pacijentima i muzikom da dočaramo nešto što je lepo. Ja bih vas zamolila da ostanete još malo sa nama, naravno i vas, drage gledalce, da ostanete uz naš program, zato što ćemo nastaviti razgovore sa našom doktorom. Budite uz nas.
Razgovor sa našom doktorkom. Doktorka, polako ali sigurno nam dolazi sve hladnije i hladnije vreme i na ono na što se svi mnogo žalimo, a to često taj bol u glavi, to su sinusi. Da li su nam kape, šalovi izuzetno važni kad je u pitanju zime, kad je zaštita od problema sa sinusima? Jesu. Svakako su važni zato što je ovo promenljivo vreme jako opasno za prehlade pre svega, a to se lako posle pretvori i u upalu sinusa. Kad neko ima predispoziciju da lako dobije sekreciju neku iz nosa, pa kijanje, pa kašalj, to je već na mala vrata ulazi u problem sa sinusima. Kapa i šal su potrebni rekviziti zimi. Ja često savjetujem traku. Možda je još zgodnije jer ona štiti i sinuse i uši. Jer često i uši stradaju. Kad je vetrovito vreme, sad smo imali košavu nekoliko dana jaku i tad je bilo puno pacijenata i sa upalom sinusa i sa upalom uha. Tako da je preventiva jako važna. Ono što je veliki problem je naravno što uvek svi kažu sve je povezano kada je u pitanju ugralo nos. Od jednog minijaturnog možda problema napravimo zaista... Veliki, da. Nos je središte respiratornog trakta. Jako se infekcija iz nosa prenese na sinuse. Može da strada i srednje uvo, može da se spusti na grlo pa da bude posle problema sa faringitisom, da se na bronhije spusti i da završi nekad sa upalom pluća. Taj put nije tako dugačak. Nekad, kažem, je nekoliko dana, odnosno 10-ak dana dovoljno da se iskomplikuje proces. A da ne govorimo o nekim mnogo gorim komplikacijama endokranijalnim sa apsesima i meningitisima i drugim stvarima. To apsolutno, tu varijantu nećemo da razmatramo, jer pre svega moramo da mislimo na prevenciju. Na kape, šalove, trake i takve stvari. Dakle, prevencija, kape, šalovi, imunitet. Jest. Ali ako to sve naravno ispoštujemo, postoji ljudi koji su prehlađeni, koji imaju određene viruse, kašlju, kijaju u nas. Kako tu da se zaštitimo? Pa tu svakako neko ko je već u fazi kada kija, kašlje i kad je opasno za ostalu populaciju, treba da vodi računa da izbegne to direktno kašljenje, kijanje u maramicu i da eventualno i dan, dva odleži, da se malo odmori i da podigne svoj imunni sistem. Na taj način će i okolinu da zaštiti. Ali druga stvar, mi malo pre smo pričali o prevenciji. Prevencija može da se postigne na više načina, da se taj imunni sistem dovoljno podigne, da pacijent bez obzira što dolazi u kontakt sa virusima ne oboli, ne dobije virusnu infekciju. Svi se ne razbole, iako su u istim uslovima. I dva pacijenta kad imaju istu dijagnozu ne reaguju isto na terapiju. To sve zavisi od imunog sistema, od stanja organizma, od kombinacije više možda faktora, načina života pacijenta, godina i svega ostalog što može da utiče na kliničku sliku. Ako je razvijena klinička slika i pacijent ima kijanje, glavobolju, bolno, pri pritisku bolna mesta, čeoni deo, maksilarni deo da je jako bolan, to znači da je sekret gnojni već tu prisutan, da se razvila bakterijska infekcija. Najčešće to počne kao virusna infekcija, pa se iskomplikuje sa bakterijskom i onda je potrebno davati i antibiotsku terapiju. Sinusitis može da bude akutni, subakutni i hronični. Da ne dozvolimo da od akutnog pređemo u hronicitet koji će stalno posle da se vraća i da nam stalno daje neke tegobe pri vetrovitom vremenu, pri nekom plivanju pa izlasku tako sa mokrom kosom napolje, što mladi ljudi isto vole da rade. Znači, opet prevencija i samo prevencija. A ukoliko nije hronično, koliko dugo traje lečenje? Do 10-ak dana se smire sve tegobe. Obično, kad je blaži neki oblik, on prođe i sam za 5-6 dana. Ali ako do 10 dana traje, on može da se tretira kao akutni. Ako traje više od 4 nedelje, onda već to prelazi u hronicitet. I onda je to već ozbiljan problem. Da. Doktorka, ono što isto je primetno danas, da nas često boli glava. Kako se provodimo, radimo, boli me glava i svi se odmah hvatamo za lekove. Da nas prođe što pre. Šta vi mislite o tome? Glavobolja može da bude oboljenja odvojena kao migrenozna glavobolja, može da bude simptom mnogih oboljenja koja su vezana za probleme sa očima, sa sinusima, sa nosem, sa alergijom, polipima. Bezbroj dijagnoza može da da glavobolju, ali glavobolja može da bude uzrokovana i raznim dijagnozama koje nisu u predelu glave. Znači, jedan refluks ezofagijalni, jedna problematika gastrointestinalna isto može da da glavobolju. Problemi sa srcem, sa pritiskom, visokim, niskim, isto tako daju glavobolju. To je znači simptom koji se može lečiti,
A mi imamo, recimo, recepturu za migrenoznu glavobolju, za koju se misli da je neizlečiva. Ona jako dobro ide na mikrorezonantnu terapiju i opet se vraćam na ovu kvantnu medicinu koja nudi mogućnosti da se i ovakva oboljenja leče kratkoročno, znači za jednu seriju od 12 dana mi postignemo trajno izlečenje i za migrenu i za upale sinusa. Samim tim podižemo imunni sistem, rešavamo alergijske probleme. Nekad je udružen sinuzitis sa alergijom, sa polipima u nosu, sa krivom nosnom pregradom. Ako neko kija u salvama ima sve komponente alergije, on traži jedno ozbiljnije lečenje. Ali to ne mora da budu kortikosteroidi, koji se obično daju u klasičnoj medicini, nego može da bude sa mikrorezonantnom terapijom mogućnost da se prevencija napravi pre početka cvetanja, pre ambrozije koja je bila ovog leta strašna. Znači, pacijent je zaštićen i pripremljen za taj period kada će alergeni biti masovni. A šta je problem kod kortikosteroida? Šta je tu najveće? Pa oni deluju sistemski na ceo organizam i vremenom, ako se koriste često, da, ne smiju dugo, da. Za kratku upotrebu svakako su, ali kod dugotrajne upotrebe ima u neurologiji se oni koriste dugo, ali tu moraju da se koriste tako. Ali za ove oral probleme ja savjetujem da ne ide duga terapija. Najbolje da se izbjegnu. Da, tako je. Doktorka, ono što je isto negde predstavlja problem u današnje vreme jeste upotreba mobilnih telefona, dugo sedenje za računarom i od toga nas često negde i boli glava, bole i oči. Kako možemo da se zaštitimo od toga? Da li su to neke možda nošnje nekih naočara ili odmaranja? Šta biste nam... Pa jedno i drugo. Postoje naočare koje su napravljene skoro. Ja sam radila testiranje pre nekoliko godina sa telefonima, termovizijsko. Da vidite kakva je to slika kad pacijent stavi telefon uz uvo. Prvo je zelena boja. Termografija, termovizija daje varijacije boja koje se menjaju kao na semaforu. Od zelene, žute do jarko-crvene. Od zelene boje polako, ako držite telefon pored uva, recimo minut, ona postane već blago žućkasta, ružičasta, da bi se pretvorila za 3-4 minuta u jarko-crvenu. Mladi ljudi vole dugo da telefoniraju. To je tako opasno. Vi već imate osjećaj pored uva neprijatan, a termografija i termovizijski snimak pokazuje da je veliki gradijent, visok. Ako vi u toku dana stalno držite telefon pored uva, to je velika opasnost. I zato savjetujem prvo ona zaštita nekada se stavi, koliko je to dovoljno, to ne ulazim, ali bar to da se stavi i da se što dalje drži telefon od uva. Nikako da se priljubi uz uvo. Dakle, možda možemo najbolje da pričamo na speakerfon. Tako je. A kada je u pitanju samo gledanje telefona, koliko nam isto to predstavlja problem? Pa gledanje za oči je problematično. Gledanje u telefon ili kompjuter i za oči je neprijatno, a i za kičmu vratnu. Dugi taj položaj sedeći sa ukočenim vratom pravi i lošu cirkulaciju i smetnje u vidnom polju i opet povlači za sobom razne dijagnoze. Ako dugo traje, a traje već satima, mladi ljudi sede uz kompjuter i to mora da napravi problem neki. Svaka 2 sata savjetujem da se ustane i da se radi vežbice za vratnu kičmu, one uobičajene, bar 5-10 minuta. A doktorka, kako kad smo na poslu, kad radimo? Pa između 2 snimanja napravite malu pauzu i uradite neke vežbice, prošetajte negde po studiju. Bilo šta, samo da dugo ne sedite u jednom položaju. I 5 tibetanaca možda? I 5 tibetanaca ujutru. Isključivo ujutru, da. A pešačenje, uveče, plivanje, šta god uzmete je dobro došlo od sportskih aktivnosti. Ma doktorka, naravčenije meni deluje da je imunitet ovde najbitniji. Jeste. Dakle, još jednom zdrava ishrana, je li tako? Zdrava ishrana, dovoljna količina vode, dovoljno sna. Da li je bitno da legnemo pre 11 kada se obnavljaju te ćelije? Jako bitno. Ja kažem od 10 do 2 je ona REM faza dubokog sna, ali bar od 11 do 2 ako spavate, to je već sasvim dobro da se organizam odmori. Doktorka, mi ovde koji radimo jutarnji program, budimo se jako rano i vi ste se danas probudili. Ustajemo pa negde oko 3 sata ujutru. Da li to remeti? Remeti, jako remeti. Ta inverzija dana i noći je jako neprijatna i ako ljudi dugo rade u takvim uslovima vremenskim, sigurno će vremenom doći do nekih problema u zdravlju i posledica. A da li, doktorka, ako mi legnemo, na primjer, u 8 uveče, da li tada nadoknadimo to što smo ustali u 3 ili ne? Ne može ono dnevno spavanje da nadoknadi noćno, nikad. Ali bar, ajde u tom delu noći da u isto vreme uvek legnete i to je nešto. Dakle, to znači neki red da ste... Da, neki red, jeste. Doktorka, hvala vam veliko na ovim savjetima. Hvala što ste bili naš gost. Dođite nam naravno opet. Hvala vam puno. Poštovani gledalci,